A najvredniji među mojim dragim kolegama na terenu ovoga jutra je Ognjen, Novi Sad. Ognjene, dobro jutro, kakva je situacija u Novom Sadu, imali zime, imali kiše, šta očekuje Novosađenje danas? Sve nam kaži. Dobro jutro svim našim gledaocima i tebi u studiju iz Novog Sada. Ovo jutro je nekako svanulo, mnogo toplije čini mi se nego jučerašnje i trenutna izmerana temperatura u Novom Sadu je 15 stepeni. Ono što sam mogao da primetim jeste da se spustila i neka mala magla, te naravno ovom prilikom ću zamoliti i sve oni koji planiraju da se upute u saobraćaj da budu malo na oprezu. Kako su najavili meteorolozi, ovo bi trebao da bude jedan sunčan dan, a maksimalna temperatura trebala bi da ide do nekih 26 stepeni. Ono što bih imao da kažem svakako danas šta očekuje Novosađane, pored ovako malo lepšeg vremena nego jučerašnjeg dana, jeste svakako da ih danas čeka otvorena vrata povodom projekta Kultura u Evropi u kulturnoj stanici Svilara. Takođe, ono što bih napomenuo jeste da će na sceni Jovan Đorđević Srpskog narodnog pozorišta igrati i na predstava Nadri Ćuprija u režiji Kokana Mladenovića. Takođe, ono što je meni bilo zanimljivo, što sam pronašao, jeste da se organizuje i kreativne radionice za penzionere, a danas će ova grupa, kako je napisano na Facebook stranici ovog udruženja, posetiti muzej tamburice upravo ovde u Novom Sadu, a skup za sve zainteresovane penzionere biće organizovan oko 15:30 časova ispred Muzeja Vojvodine i oni će se nakon toga uputiti upravo u muzej tamburice. Takođe, u fabrici nas očekuje i humanitarni koncert za malu Helenu Vargu, gde će nastupiti brojni muzičari i tu će se prikupljati dobrovoljna sredstva za njeno lečenje. Pa ukoliko ste slobodni od 19 časova, posjetite fabriku i uživajte u kvalitetnoj muzici i donirajte novac za malu Helenu. Što se tiče nekih daljih servisnih informacija, saobraćaj ovog jutra u Novom Sadu je umerenog intenziteta. Ne stvaraju se neke veće gužve na saobraćajnicama, ali one se očekuju negde između 7 i 8 časova. Ono što bih svakako mogao da dodam od servisnih informacija jeste da na linijama 60, 61, 62 i 63 u oba smera saobraćaju izmenjenom trasom kroz Petrovaradinsku ulicu i ulicu Patrijarha Rajačića. Takođe, režim saobraćaja na deonici Petlja Kovilj i Petlja Beška biće izmenjen, a deo Petrovaradina danas neće imati vode do 17 časova. Takođe i delovi Novog Sada, ali takođe i delovi Petrovaradina neće imati električne energije. U Petrovaradinu će bez struje biti od 8:30 do 10:30 pre Radovićeva ulica zbog radova na rekonstrukciji upravo električne mreže. Ono što bih ja mogao isto da dodam jeste da će se gužve stvarati danas u toku dana i na bulevaru Kneza Miloša, gde je trenutno u toku rekonstrukcija leve kolovozne trake, a desna kolovozna traka je pre nekih dve nedelje puštena u saobraćaj jer je potpunosti rekonstruisana. To je za sada nešto osnovno od servisnih informacija kako bi uputili sve naše Novosađane i gledaoce sa najnovim i najproverenim informacijama. Toliko za sada za ovo uključenje iz Novog Sada studio. Hvala najlepše, Ognjene, hvala, vidimo se i čujemo se nešto kasnije.